nema jasnih signala, osim toga da će dijalog treba da se nastavi. Sad, šta će biti sa Boreljom i sa Lajčakom, ne znam. Lajčak je izgleda kandidat za premijera Slovačke, ne znam da li će uopšte ostati na toj funkciji, to ćemo vidjeti. Mislim da dijalog nema alternative na neki način. Ne samo dijalog, nego taj proces koji je bio pred završetkom sa Ohridskim sporazumom, koji praktično usmeno je prihvaćeno od obe strane. Kurti je navodno bio spreman da potpiše. Vučić nije potpisao, ali je obećao da će potpisati kad mu prođe ova bolest ruke. Tako da sad se radi na tome da se oporavi Vučić i da vidimo kakav će biti pritisak. Evropska unija je nekako u defanzivi, oni nemaju neku inicijativu i verovatno će motor za traženje rešenja biti Sjedinjene Države. Da li mislite da je dijalog zamro? Pa on je bio zamro već 5-6 godina, nije davao neke rezultate. I onda su i Kurti i Vučić stavljali klipove na taj zamajac dijaloga, jer im nije odgovaralo ni Vučiću, ni Kurtiju da to bude samo zajednica srpskih opština sa nejasnim statusom. Sada se očekuje da će biti malo više pritisnuti, da li će imati uspeha ili ne, ne znam. Pa to je intencija. Do kraja godine, ranog proleća, do februara, marta bi trebalo to da se završi. Ako se ne završi, onda već idu kampanje, izbori i u Vašingtonu i u Briselu. Onda će vjerojatno se odložiti pa će da se nekako zatrpa to dalje ovaj zamrznuti konflikt.